zavolili dobro zade. Čekaj, mogu sam Elvina, ja najbolje, pa inđe on. Dobuko mi zikno uzu u brašu. Ode i ja za Njemačku, neki složi on. Pa dovezu vam jednu dozu iz mlina. Treba li tebi nešto? Pa je tijelo, je. Muzika deri. Ne vas vila odšao već. Spavaj mene. Viče on, sino se ja čuo s njim. Nije se sa mnom čuo. Gdje on? Prek si noć, evo. Zvao je on danas, ona je. Ali kada je nikola kod čovjeka da bude upotiš? Ne imam ja čovječa, ne čovjeka, ti mi dao gore i ja ga danas dao da mu rekli. A sramota što mi nije gori dao. On je izvao, da se nije javio. Gigi, šta te ja zvao na mobitel ne javio? E, djed viče, dole po stepencama, tamo na vani, tamo će. Tamo na vani dole će pomoć nas, dole po stepencama tamo.
Pa brašno, kiša pada, pa da vidite tam s njenom, pa skloni. Pokisniće, otiće. Hajde. Nemaju para, a vamo naroda nema. Briga, skini tu kameru, umre sa žene. Tebe ne mogu da me snima, imam ja od tebe svabu. Koliko će mi dati ova firma? Nema reklame, moraju kave. Moraju kave, ali ne, neće. Ne šalju kave. Žele. Ti se radi u kakvu Koji? Ne, ne, ne. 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 Ne,
Znači, trebalo bi da se uvrijedimo tu. Jo, kajem Begića, uvijek volim Begiću, braću, da sučam. Nema na niko ni malo, ma kako? Ne me zanima niko pio. Oni zato pjevaju i što pjevaju njih razumiješ. Ovo ja, što djed ja, kao, ja. Što oni kreće, ne ma ja, ono, lakraju, ono, ja. Ja ne volim. Ej, aj svaka im čast i što pjevaju ovaj. Pa svi su dobro. Znači ja sam Bosanac, nema veze. Ja sam ne katolik, ja sam Srbin, ja sam ovo, ja sam... Ako je dobar, ima dobar, sam, da nije važno. A moraš da neko voli nešto, neko ne razumiješ. Ja volim da slušam ljudima. Ja, ako je dobar, on je dobar, pa džabe. Volim. A moja reći, svi su dobri. Pa nisu svi dobri. Ne, ja neću ništa, ono što ne mora znam. Bravo je Muriz. Da je moj otac da pijeva, ja rekao, znaš šta, na to nije to. Ja sam najbolji, bolji u mene. Ma ja, pa to je, ja tebe što razumim, šta ti pijevaš. Pa jesi ja sam najbolji ovdje. Najbolji od mene. Nije najbolji. Nemoj te ga puno ni falo. Ne, slušao te čovjek. Nije najbolji. Mo smiješ flašu na njih, tvoja i jesi. E, ovo je tvoja, ovo je tvoj poklon. Isto je baš čija. Ja ću mu opet naručat. Nema veze čija, samo pije. Sve što je dobro, ono je dobro. Ja volim i Dinu Merlina, na primjer, to je za oboma. Ali ima ovaj pjes, ovo što se sviđa. Ja ću i vidiš. Ja volim i Dinu Merlina, Dinu ja volim. Dobro, ja neću poželjati. Ne volim. Ženu me, Dinu, Ustinicu, ja. Kako svoju ženu voli, ja. Nako briga. To je briga, voli sve žene. Briga isto ko u hori. Koke boje, sve ste boje. Bila prva, kad vidim ja tu došao su i on. Ali, bolje. Ne, samo se zapam. Pa nisi jeo. Znaš, bolje kad digneš kredit, samo si dao vesel. Svijem. Pa lako kajem. Ko digne kredit, da samo dao vesel. Ide tam god na ove koride, na niži. Ne ide, nikad više nije. Joj, gor bude opa. Nema para. Ovo ja Boga vidim. Zato je pa. Prije sam bio li... Prije sam bio te Boga, ma pare će ostati i drugi će uživat. Znaš ovaj, vidiš sad koliko na primjer na ovaj, a znaš i lijepo kako je mu ovo? Sve si ti je žena obu. Motor, kaš, krampar, luka se nije samo ora, ne voli, ne znam pa šta ovo suči. Svi ga pamte u Švajcarskoj i kaže samo jeo kobice. Kako mi, samo mene si imao. Samo kobice jeo. A šta je par ostalo iza njega? Živi, uživaj, dok imaš. Normalno, čovjek treba da ima zaliju za ne dok Bog smrti. Ja. Ivane, tunje. Ali ne vrem, ja ne mogu biti, ne mreš biti gazda sa 10 svojih prsti, jedno je ako ne gdje duho mi špada. Šta, a sa 10 prsti da ti ne vidi nas niko. A ja. Treba uživati dok je tu uživio. Aj bre ga živi. Pa to je sam, da ne bi rekao. A ti budeš me ružno snimio, nešto da uvijek. Ma more, ne dosta i neka odem sad, svi moram duže, moramo li je. Ma ne mere, život je prebrz. Čuj da znao kad ću ureći crkovo piće. Dovio bi se. Život kratak, smrt ješta. Šta hoćeš si? Ništa dobro, i ja kad je. Emel ti briga, ti samo mu ne žen snimaš. Idi, begaj. Čuj, gusti je. Rekaj mu krem kameru, nam u Libu. Nije ona ma ne krem kao da je ova. Nije u kadru još, a ekrem. Malo djena tam sliri. U Liba nije od manekinke. Može od manekinke u njemu Liba, sad. Sad ćemo mi tu naručiti. Jedno majka rodi. Ava, pepedoro, dovajte. Još to je dao. Ovo su moje ozim. Pa da, vidjet će šta je ovo. Nema. Kolo vam umar. To mi je vas. Kolač. Hoćete vi? Kako? Hoćemo. Ne, vas. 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 Ne, vas.
Pa sam pravilno mevu. Liba, Ja. Ja. Ja, ali pa gdje su vaše instrumente?
Nema, zaboravio sa alkoholom. Zlaja isto. Pa gdje su vaši instrumenti? Otiće mi gosti, neće čuti jednu pjesmu. Ne znam, ja sam dobio informaciju da se svojim sam učima čuo da se ne smije pjevam. Ja samo jedem, ručnija je ovdje. Ima, će ti ostaš prije. Ekrem, evo malo. Hajde to preko balkona i donesi svoje. Ne, mora u dobu. Jedi, da sad će Zlaja, on je punio sve. Opet Ekrem došao, još mu rekao je ovdje ne vidi to. Šta je još? A ne znam nešto je plako u Sarajevo, kad sam ja plako, on mene zajeba je poslije on plače, šta je sad, rekao usnije, šta je to?
sve što se može poželjeti za mog polubrata. Oh,
ženio.